Šteta, a već mora da se baci u ovaj usisivač. Komšija mi se žali kad god uključim usisivač da mu rasterujem svinje, dakle svinje da polude. U pitanju je usisivač Sloboda Čačak, pravi veliku buku, znači katastrofa. Idemo da vidimo samo trenutak, da uzet ću ovu aplikaciju. Dakle, nemojte slučajno ovo da ignorišete. Može da se popravi, znači popravka je veoma jeftina i isplativa, ne samo kod usisivača Sloboda, nego i kod ostalih usisivača. Da mi to danas lepo popravimo. Usisivač mora biti isključen iz električne mreže. Nadam se da nemam vreću punu prašine. A da. Ne može se bez svinjarija. Ovdje imamo 4 šrafa da odvrnemo. Potreban nam je dugački šrafciger. Šrafovi su skinuti i sada možemo da otvaramo usisivač. Čuje se ležaj, definitivno. Skidam sa prekidača. Ovo mi trenutno ne treba. Motor me zanima. Turbina nije loša. Uglavnom ide 13 ključ. I morate biti spremni, nekad i ne može da se... Dobro, u mom slučaju mogu da skinem. Delove uvek sa strane poređam. Znači, kod turbine najvažnije je da nemamo ovdje veliku rupu, da nije nešto ovdje iskrivljeno, zaglavljeno, jer hoće i zbog toga da pravi buku. Osjetim prstima da ima lufta, znači da nije dobro. Skidamo četkice, znači tu nam je pristup. I evo naše situacije. Alaz vrji, sve u 6. Najveći problem nam je sad ova krunica, dakle stvarat će vibracije, najverovatnije čuće se. Dobro je, srećom rukom se skida, nekad mora sila da se upotrebi. 609 i 627. Lako je biti majstor sa alatom, aj ti bez alata. Ovdje nam treba radapciger. I evo, alat radi za nas. Dakle, nemojte slučajno ono da lupate ili da ga u mengel onako krivite, zato što možete da iskrivite osovinu. Neka teška budževina. Ali ovo nije njegov original. Ja ovo sada ako stavim, ima da pravi buku. Tako da jednu ruku bolje i bez toga. Ležaj postavljen, nažalost bez one krunice. Ne mogu ono da ostavim zato što će više napraviti štetu nego što će koristiti. Potrefimo rupe, dakle imamo ove 2 rupe. Moraju četkice da se skinu. I to je cela priča ovog usisivača. Zatim provjerimo rukom da li se lako okreće. Za sada je sve super. I možemo da uradimo završni korak. Da, naravno, bolje je ručno ovdje da radite, nemojte da koristite ako alat. Mislim, ne radite vi sad 100 usisivača pa da vam sad treba norma.
Mogli bi četkice da promenimo i ovaj kondenzator, zato što usisivač je svakako za prodaju, tako da nema smisla. Evo, jedna je već istrošena. Može da radi i bez tog kondenzatora, ali ipak bolje kad ima. Stavit ću ovaj blok kondenzator. I to će sve lepo raditi. To je ono više služi da upija te smetnje. Moram da kvarim ovo kućište zato što nemam one ručke njegove. A i ovo kućište je otišlo svakako. Ovako lepo izgleda, ali problem je ovde. Vreme je za pakovanje. Usisivač je sklopljen i vreme je da palimo mašinu. Ponovo ćemo aplikaciju da uključimo i da vidimo šta kaže sad. Malo smo smanjili buku usisivača, ali problem je i dalje onako ima onaj oštar. Usisivač ponovo je u stroju, dakle sve lepo radi, osim što je još uvijek je malo bučan, ali važno je da on usisava. I što je najvažnije, motor nema da varniči. Ko je zainteresovan može da ga kupi za 2000 dinara, to je nekih 14-15 evra, ali možda malo manje. Usisivač ima 700 vati, to bi bilo to u ovim radničkim igrama.